Starina. Jednog maglovitog jutra Jimbo se približavao londonskom aerodromu prolazeći kroz veliki oblak, kad odjednom... Joj, neko mi je na putu. Ej, Čiko, na putu si mi. Ne bi trebalo da letiš na ovoj visini. Ne u tvojim godinama. Hvala nebesima, ti si Jimbo. Izgubio sam se. Oči me više ne sluše ko nekad. Kud si krenuo? Bio sam na izložbi starih aviona i pokušavam da pronađem put nazad za Birminghamski aerodrom. Birmingham? Ali biljama si van kursa. Ova linija vodi ka londonskom aerodromu. Halo? Halo? Da li si to ti, Jimbo? Da, molim dozvolu za sletanje, šefe. Žao mi je, Jimbo, puni smo magle ovde dole. Vidljivost 0. Preusmerit ćemo te na Birmingham. O, ne. Tamo ja želim da odem, Jimbo. Možeš mi pokazati put. Odvedi me kući, mislim tako reći. Ajde, onda prati me. Ne tako brzo, moj mladi prijatelju. Nisam pripadnik novih aviona, znaš? Može, Bili, ponovi to što si rekao. Stvarno je mučenje letiti na ovoj visini tako malom brzinom. Sporo, da znaš da letim potpuno prazan. Halo, Birmingham, molim dozvolu za sletanje. Jesi ti, Jimbo? Izvini, staro momče, aerodrom je zatvoren zbog mototrka. Moraš u Manchester. Oni dole su poludjeli za kolima, Jimbo. Ovo je smešno. Hajde, prati me. Ovo je put za Manchester. Izgleda da je malo mokro iznad Manchestera, Jimbo. Pogledaj tu oluju. Kakvo strašno vreme. Halo, Manchester, dozvolite da sletimo. To si ti, Jimbo. Bojim se da smo morali da zatvorimo aerodrom. Ovde duva strašna oluja. Preusmeravam te na Glasgow. Glasgow? Nikad nisam bio u Glasgowu, Jimbo. Pa izgleda da ćeš ga posjetiti danas. Hajde, prati me. Vreme postaje sve gore i gore. Halo, Glasgow, da li me čujete? Jasno i glasno, Jimbo. Ani ne pomišljajte na spuštanje ovde. Do grla smo u snegu. London nas je obavestio da im se magle povukla. I šalje vas u London. Ne mogu da verujem. Da li si čuo ovo, Čiko? Dobro, voleo bih ponovo da vidim London. Znaš, londonski most i stara Temza kako sporo protiče ispod. Sporo protiče baš. Hajde, vodim te u London. Zdravo, Jimbo! Vidim da vodiš svog starog prijatelja sa sobom. Dobrodošao u London, Čiko. Novinari su ovde i žele da te malo slikaju. Zdravo, Jimbo. Čujem da si se izgubio. Sreća što je taj starac bio sa tobom da ti pokaže put. Šta? Tako mi svega...